Gde si, bre, ženče, kućo stara? Ostavi me na miru. Šta je s tebe, koji ti je moj žen? Emanija se, bre, molim te. A, ženo, šta ti je kaže, čemu se radi? Nemoj se praviš ludi naivan, ko francuska slobadica. Bogdanka, ja stvarno ne znam na čemu se radi. Nisu li te spopale ove tvoje sanđame i omajotine, pa ti ne daju mira, a? Ja, a ti se kao sekiraš za mene. Ja stvarno ne znam o čemu se kaže. Ajde, kaži, molim te, da razgovaramo, nije ti valjda mačka pojela jezik. Ma šta sam ja, bre, tebi, šta? Zašto ja tebi služim? Za ništa! A zašto ti meni služiš? Opet za ništa! Uš, svalerčino, jebno, svalerčino! Dobro, Bogdanka, znači o tome se radi, pa zašto ošma ne kažeš šta te žulje u nove cipele, ajde? A ti kao ne znaš, jel da? Pa nemoj da se praviš blesav i naivan. Pa, Bogdanka, ja ne mogu da gledam u Bobi u karte. Šta se s tobom događa? Ti si švalerdika, kurvar zvani mačak. I samo ti fale brkovi i rep. Zaveži, Bogdanka, brkove imam, a za rep ćeš da pričekaš. Sram te bilo. Smuvao si se sa onom Jereminom prakljačom. Ne znam ni kako se zove. Gospodja Sandra se zove. A, vidiš kako znaš kako se zove. Pa normalno da znam kako se zove kad svako jutro nosim poštu kod Jeremije u kancelariji. A muvaš se i sa onom debel guzom paunkom i njoj se ti nabacuješ. Jo, Bogdanka, te molim, nemoj da izmišljaš gluposti. Nosim ženi pošto na me ceni, pošto je profesionalno i uvijek mi da bašiš. Rekla je meni, draginja, šta ti radiš, s kim se muvaš i s kim se zapetljavaš i odpetljavaš. Jo, pa ona je svetski abronoša. Ona nema drugi posao i vas petljari po sebi da rastura tuđe mrakove. Al ti je druga, to je strano. A što da mi ne kaže kad je to istina? Slušaj, Bogdanka, kad vidim ono njenog petka, onog šmoklju, ja ima njega da obučim kako da joj stane na put. Ja ću njega da naučim kako sa tom ženom da izađe na kraj. Pa nije mi to samo draginja rekla. I druge žene su mi to rekle. Kako me brukaš i sramotiš, bak suze, jedan. Ne zovu tebe džabe, mača švaler. Bogdanka, stavi me na miru. Nemoj tu samo da džangrljaš i da brabonjaš. Pusti me na miru kad ti jednom kažem. Nemoj da tiraš mečku tamo gde ne treba. Ma nemoj, ti da se švaleraš, a Bogdanka da trpi i da rumbači. Sram te bilo, celo selo mi se smeje, znaš. I neću više, jemem ni ti lebarnik i kumite dade takvog. A šta tebi fali? A šta tebi fali? Ajde, molim te jednom da mi kaj, majke ti, šta ti fali? Kad si me zadnji put poljubio, ne pamtim, možda pre 100 godina. Dobro, ženo, pa šta ima da se grlimo i ljubimo? Znaš i kad smo bili mladenci, pa nismo mi više deca. Jel da, a druge žene možeš da muvaš, vataš za dupe, da ih ljubiš i da im tvrkućeš. Bogdanka, ja te molim da ne budeš nekulturna. Ja sam čovjek poštar. Ja službeno se vidim sa tim ženama, one su raspoložne, gotive me, zato što im donosim lepe vesti. Pa što onda ulaziš u tuđe kuće i tamo se zadržavaš, što? Da si normalna žena, pa kako da odnese poštu ako čovjeku ne uđem u kuću? I sve one znaju da sam ja domaćin čovjek i sretno ženje. Pa šta je bre, pa i meni je potrebna lepa reč, razgovor, pažnja. A žena sam ti ja, šta sam tebi, a? Žena sam ti, dobro, nisam stvar. Dobro, Bogdanka, bre, dobro, Bogdanka, pa dobro. Da li ide sad ove godine da se grlimo, da se ljubimo, da imamo veliku decu, da li si normalno? Ma pusti ti to, pusti deca za decu. Što mene zagrliš i ne poljubiš? Pa sad ti kažem, se grlimo da se ljubimo, da me vidi neko u selu, da pukne bruka u treskaču. Kako naopako? Da pukne bruka sa rođenom ženom. A kad privrćeš tamo sve od reda, onda ne puca bruka. Bogdanka, u ime Boga, ja te molim da se opametiš. Opametit će se Bogdanka, samo nemoj poslije da ti bude žao, znaš, i da se iščuđavaš kad ja odem i kad te napustim. Baksuze, jeba, baksuski! Pa je bilo moća! Rečio si da se okupaš i kad nije subota! E, ajde, nemoj da me zajebavaš, nego mi pomozi da izađemo dalje. Čekaj, bre, polako, klizao! Ajde, bre, jo! Bežiš tu vodu od mene, ja to ne trpim ni za spoljnu, ni za unutrašnju upotrebu. Ja, znaš kako je ledena, ko zmiče, ladna. Odlična je, znaš. Jel dobro sa špriceri? Vidjet ćeš. Ajde, ajde. Čekaj. E, javila mi se Cana iz Palanke i kaže, pazi, juče je oglas izašao, već se dvoje javili. Je? A kakav oglas? Zivi da ti kažem. Jel me, kako to ulaziš, be?
Ne kucaš uopšte, bre, pa ti si mogao ovde svašta da zatekneš. Stvarno, mačak, malo je nekulturno. Nije malo nego mnogo. Pa vidi, Jerem je da bi nešto saznao. Jedino mogu ako ovako uđem. Tako mogu i nešto da zakačim. Nemoj ja tebe da zakačim, znaš? Dobre, Jerem, ti si oženjen čovjek. Pa šta mi ti sumnjivo mogu da radiš sa Sandrom ovde? Pa dođi pa se uveri, sam. Dobro, dobro, neka je hvala. Znaš što, bre, ti misliš? Sti normalno, sti zdrav. Sram te bilo. Stvarno, bre, mačak, sram te bilo. Kako tako nešto možeš uopšte da pomisliš? Čekajte, ljudi, pa šta sam pomislio? Pa to što šef kaže. Pa šef kaže da je dao neki oglas u novine. Ja lepo pitam ko normalan čovjek, kakav oglas u novine? Yeah. Pa kupi novine, pa pročitaj. Tako, i daj to da ti potpišem, pa možeš da... Evo, izvoli, ne treba nikakav potpis. A tebi, gospodine Jeremija, ja mogu da primetim da je tvoja razumenka tebe mnogo, brate, ovako razjularila. Treba malo da se uzmeš u pamet. Počeo si da ulaziš i u tuđi kupus. Šta lupaš, bre? Mene razumenka razularila. Yes. Čiji kupus, bre? Kakav kupus? Šta lupaš tu? Ti si od rane zore počeo piješ. Napad je najbolja odbrana. Nego, dobro, dobro. Vidjet ćemo na šta će ovo sve da izađe. Ah, ajde, bre, ti ispadaj napad. Ajde, znam. Drži ga. Ej, drži ga. Ajde, živ. Gde li je dao da oglas? Kakav uvrš? Samo da znam. Kakav uvrš? Nemam pojma, rekao še samo da kupim novine. Pa da vidim. Čekaj bre, ko zna koji stine ove neku i ko zna gdje on curi u taj ogled. Što si takav dobri, majko? Zašto nemaš malo vere u sebe? Možda sam baš kupio novine koje trebaju. Dobre, mačak, što bi ja volao se vrati, bre, ono, naš, ono staro vreme, ono, igranki u razinu pa prela, znaš? Mali oglas i lične vesti, strana... Znači. Čekaj bre, ti kaže, meni bre fali malo pesme, malo igre, ono, zigrem kolce, neki to, da? Vidi ovu budalu, menjam ćurku za patku. E bre, ti mene ne slušaj da ti kažem, bre, tad su se ljudi bre više družili, ovako, znaš. A šta ovo sad? Menjam daske za vezove. Kako to vezove, šta mu? Pa vezivanje, Buraziru, to ti ono kad pronađeš srodnu dušu. Turizam, šta će mi to? A, turizam. On je spominjao seoski turizam. Pa to ti je, onak, to ti je bre ono kad si sam bre, to ti dođe ko si turista. Aha, samo za ono. Bračni parovi imaju prednost, da oglas samo za parovi. Parovi! To, mače, parovi, naš ono, kad si u paru, ljubav, to je najbolje, bre. Tu si, ptico, našao sam te. Ptico! Pa upravo si, bre, mačeći, ptice uvek lete u pravu, bre, svaka čast, bre. Thank you. Šta, bre, šta sam u pravu? Kakve ptice sad spominjaš? Šta je s tobom? Ti si rekao ptice, nisam ja rekao ptice. Drži oči, bre. Slušaj, ti kažem, dobri, ti si nešto u poslednje vreme, nekako mi dođeš, bre, ne razumeš mene, ne slušaj me šta pričam. Ja se ovde trudim da saznam šta je u oglasu dao Jeremija, a ti tu pričaš o neke ptica. Čini, polako, kakav oglas? Jesi ti malo pre pričao o pticama? Jesi ti prisutan? Jesi ti s ove planete? Ja se trudim ovde da saznam, a ti mi spominješ neke ptice. A čekaj, ti si, bre, rekao ptice, i to si rekao ptice u paru, bre, burazor, ko gugutke. Jebale te gugutke, drži glas. Nemam vreme da se zamajavam s tom. Imam posla, hajde žuri. E bre, čovjek se naljuti bre. Pa neka je stvarno bilo bolje vreme bre. Možda i ne. Šta misliš, Bogdanka? Da smo mi zaslužili da odemo na jedan mali godišnji odmor? Jao, mačak. Pa ja to dobro čujem. Godišnji odmor. Ili u Crnu Goru? Ma kakva Crna Gora, nešto mnogo bolje. Joj, znači da idemo u Grčku, a? Jel... Ženo, šta te spopalo, kakva Crna Grčka? Znaš ti koliko to košta? Nešto malo skromnije. Lijepi moj mačak, znači možemo da idemo i u Bugarsku. A o Tunisu ne smijem ni da mislim. Nemoj ni da misliš. I Bugarska nije ono što je nekad bila. Ušli su sad u Evropsku uniju, sad digli cene do neba. To je skupo. Jaj, bre, znači u Crnu, ne u Crnu, nego u Vrnjačku banju. Koja je Vrnjačka banja? Pa i Vrnjačka banja nije za džabi, to košta. Pa gde ćeš onda da me odvedeš, a? U neku Tunguziju. I šta ja jedna tamo da radim, da ne vidim belog dana? Mr, kakva Tunguzija, ženo Božja? Idemo u selo Treskavicu kod Jeremije. Ojoj, no, pa ko šta pričaš? Kod Jeremije na godišnji odmor. Aj, jesi pošadrčao načisto. Nisam, evo, pročitaj šta piše u oglasu. Jeremija prima goste u pansionu. Sva tri obroka, spavanje, uživanje u prirodi i konzumiranje domaćih specijaliteta kao domaće rakije i vina.
Sve to 500 dinara po osobi, e? Da kažeš. To tvoj džab. Pa džabe, ja kažem. Više nam se isplati da se preselimo kod Jeremije nego da spremamo kući ručak. Pa jeste, moramo da peglamo posteljinu, da kuvamo ručak, da peremo sudove. Polako, 10 dana u živanci. Ima da mu prepolovim sve rezerve rakije i vina. A šta misliš da će da nas primi? Pa mora. Moram da ću ja telefonom da rezerviše mesto preko agencije u Palanku i tamo kad dođemo ne može da nas vrati. Jer ako nas vrati mora da plaća penale. Opa, odlično, baš si pametan. Znaš šta, mačak? Joj, samo čekam da vidim razumenkino lice i oči kad mi ujutro donese kafu. O, bre, a ste poranjeni vas dvoje, šta je? Ste krenuli na put, a? Pa vidiš, vada li si ćoro. Jeri, mačak, pa što ideš gore? Pa ti znaš da je autobuska stanica dole, mačeći. Čuješ, Bogdanka, očeka? Pa ne ide se na put samo sa autobusom, može i drugčije. Mi do Brile, Boga, mi idemo peške. Peške? Pa daleko ćete dogurate? Nema da mi filozofiraš, progo, nego dođi da pomogneš Bogdanki da ponese ovaj kufer. Uopšte nije lak, mnogo je težak. Hoću, ja mačak pomognem, nego da bi ja pomogu, moram prvo znam gde ste krenuli. Ništa ne brini, ne idemo daleko, ajde pomogni, ajde. Čekaj vreme, čeći, s tim ili malo preko dije šta godiš i odmah, nema me zebaš ovdje. Nemoj da mi filozofiraš ovdje, nego pomogni Bogdanki da ponese kufer, idemo tu blizu do Jeremine kuće, ajde. A, to znači vi ono sa Jeremijem službeni auto, aha. Aj, jok, bre, kakav auto, nam auto ne treba. Pa sa čim ćete putujete, koji moj, objasnite? Sa nogama! Peške! Ova bre, ja znam da si ti lud, bre. Ti si bre, ti si načisto prolupo, to nema. Nido, brivo je ideo na godišnji odmor kod Jeremije. Yes. Moj mačak je sve tomu lepo platio. Yes. Jeremije! Ajde, nemoj mnogo da pitaš, nego pomogli da se nosi kofi. I bolje ti da ćutiš, ajde. Ajde, mamu, čekaj. Opa! Opa! Ajde, znači, Bogdanka može da nosi. Znači, kod Jeremije na godišnji odmor. E, baš bi to volao da vidim. Ajde. A, Bogdanka, šta sam ti nabavio nosača, kaži? Šumsko čudovište. Da, dobar. Evo stižu novi gosti, ovima ćeš baš da se obraduješ. Jel imaju bebu? Nemaju, ovi imaju nosača. Ajde, ulaste. Dobar dan, samo da pustim ovde. Dobar dan. Bravo, razumijem. Mi stigo smo, Rozenka. Bravo, Jeremija. Ma ko ste ovo? Šta češte mi? Kako ste? Te su novi gosti. Pa mi smo Jeremija novi gosti, ja i Bogdanka, a ovaj ovde gospodin, on je nosač, da. Kakvi novi gosti, kakav nosač, bre? Čekaj, Jeremija, pa jesi ti dao oglas u novinama? U Palanku, adresa ta i ta, ovde kod tebe, evo, priznanica, sve piše, uslovi su takvi i takvi, tandara, mandara, i sve je potpisano, lepo plaćeno, i došli smo 10 dana kod tebe na odmor. Što je normalno? Godišnji odmor 10 dana provedete u mojoj kući. Čekaj, bola bi... Da vas ja perem i da vas gostim 10 dana, je to? Pa, pa nije za džabe, nego za pare. A pošto se ja i ti lepo slažemo, ja ću razumijem kad još ti malo i da ti pomogu. Kakve pare, be, kakve bakračenje, što je normalno? Pa dobro, Jeremija, nemoj da se vređemo. A da li si ti bio normalan kad si dao onakav oglas u novine? Hm? Ti ćeš da mi kažeš da li sam normalan ili nisam. Kupi prnje i napolje. Čekaj, polako, Jeremija, a šta ćemo sa ovom priznanicom, a? Kakva priznanica? Nemoj tako da se praviš sad mutav. Debele pare sam ja dao za ovu Palanku, u tvojoj agenciji, evo pogledaj. Se, pa oni su me kod tebe poslali ovde, 10 dana odmora. Evo pogledaj. Prvo, ja nemam agenciju, ja sa njima samo sarađujem. Ti normalno, ti hoćeš kod mene da provedeš 10 dana koji su odmora. Si lud! Daj, Jeremija, nemoj se nerviraš. To je loše za srce. Daj po jednu rakijicu da popijemo i da se, brate, lepo dogovorimo, da? Pa jeste, a i mi smo ti mirni ljudi, znaš. Ne pravimo ni buku, ni galamu, a i ne jedemo baš tako mnogo. Prezi da ti ne poverujem. Pogledaj njega, znaš što ti on liči? Ne širi, nego duži. Svejedno kako je, ovde da provodite vreme ne dolazi u obzir. Ovo nije nikakva zebancija što mi radimo. Upravo si, Jeremija, tako je. Ovo je pravi odmor. Pravi se da nas ne poznaješ. Zdravo, živo! Zdravo! Otkud vi? Zdravo! Zdravo, živo, dede Mile, pa kako je, bre? Mi malo svratili, znaš. Ne su svratili, nego su uselili. E, ja, boga mi nisam. Ja sam samo nosač. Kakav crni nosač, nemoj da pravite gužvu ovde.
Evo sad počne se dolaze gošće, evo si laze. A drugi gosti mogu, a mačak ne može, a? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Mislimo da se društvo malo povećalo. To su naše komšije došli na čašicu. Gazda, moramo nešto da vam kažemo. Mi smo sad primili jedan vrlo neugodan telefonski poziv iz Beograda, tako da hitno moramo da se vratimo. Šta je bilo? Ljubica je zaboravila upaljenu peglu u stanu, pa su vatrogasci morali da upadnu u stan. Tako da hitno moramo da se vratimo za Beograd. Evo, čak smo i auto našle koje će da nas prevezu do Beograda. Moramo da idemo. Dobro, dobro. Žal nam je, tako je ispalo. Moramo po stvari. Idemo. O, begoše, zbog beba. Ti da ćutiš, na to nisam ni pomislio. Ha, deda bacio oko na penzionerke. Ti nisi ništa bolje od Jeremije, ja se zaljubio svakta. Za tebe mi je posebno žal. Da se ti možda nisi zaljubio. A usramo, da ispado ja neki seksualni mali. Jok, neće mače čigericu. A ti da ćutiš, znaš. U ostalom, šta ćete vas dvojica ovde? Pa nije valjda, deda, da mi ovde nismo dobro došli, a? Samo ste došli u nevreme. Popite po piće i kući. Polako, Jeremija, nećemo tako. Nema polako. Hoću da vas vidi što pre s one strane ograde. E, pa lepo, Boga mi, Jeremija. Ako, sad će one Beograđanke da vide kakav si ti gazda. Da nisu one bile ovde, vi bi odavno s vašim kufirima otišli. Gospodo, izvinite na smetnji, ali tako je kako je. Pa niste ni doručkovali. Čeka nas čovek kolima na kapi, baš se žurimo. Hvala vam još jednom na svemu i doviđenja. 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 Neko ih prati gošće. Ma šta sam bre ja zapeo, turizam, hotel, ko će to meni moj? Pa baš tako, Jeremija, popijemo mi po jednu, pa opa. Pa ništa ti ne treba da popijemo, be, u pravu si dobri. Pa, brate, da se mi raspremamo, ja imamo grafne. Ko da se raspremamo, be? De? Pa tamo gde nam je soba, razumem, kad će da nam pokaže, tako? Jes. Sad ću ja da vas raspremim kad uzmem bokiricu. To je Remija bokiricu, pa mi imamo prizanicu, evo je Remija sve crno-belo. Izgušit ću i tebe, i prizanicu. Pa mi smo se to lepo platili. Napolje! Stvarno! Pa čekaj, beži bre, maca bre, nisam u žila ludala s kojima bre. Beži! Bežimo tako, ajde, bežimo. Ajde, I javite tamo da je ovaj hotel zatvoren. Dobar dan. Dobar, daj mi to ovaj pismo da ti potpišem i ako imaš još nešto, jer ja moram da idem. Pa, kakvo pismo? Pa što si onda došao? Pa, nema nikakvog pisma. Pa ti si mi valjda poručio da dođem u kancelariju. Jesam, a zašto sam te zvao? Pa ne znam sam, pa zašto si me zvao? Pa ko ti je rekao da sam te zvao? Jebem li ga, sad ne mogu da se setim. A dobro, već setit ćeš se ti, kad sam već ovde da iskoristim vreme da telefoniram. Aj, telefoniraj. Hvala. Čekaj, stani. Da ti nisi izmislio da dođeš ovde samo da bi telefonirao džabe. Pa dobro, Jeremija, vidiš da se i sam ne sećaš. Ali kad sam već tu... Kad si već tu, da telefoniraš o trošku države. Pa dobro, kad sam i tu. E i to što si tu, i to si izmislio. Pa dobro, zezam se malo, ajde sad. Ajde, već jednom okreni taj broj, ajde. Slušaj, pa ja sam se zezao. Rekao sam da može, a sad ne može. Pa dobro, kakav si to čovek, majko? Jedni je ti radiš na pošti? Radim. Ima tamo telefon? Ha, ima nam. Pa što ne telefoniraš odande? Pa šalim se malo. Pa, nećeš vada to da mi uzdeš za zlo, nije ništa lično. Pa dobro je, Reme, kakav si to čovek, bre, majko? Ej. Što ti, bre, praviš budalo od mene? Vidiš da mi je mozak rasut na sve strane, još me ti zaluđuješ. Dobre. Šta je, bre? Tu si, mislim da si otišao već. Ne juriš me, kada te džavoli tere. Pa, budu ti još gore, nije mi do šale. Nego, jel imaš pare kod sebe? Imam, koliko ti treba? 2000. Taman, toliko imam. Fino. Evo ti. Oma, 2000 evra. Jeste pio nešto od jutros? Slušaj, ili imaš ili nemaš. Ako nemaš, kaži da je, beću da nađem. Znaš, hitno mi je. Nemam, bre, i da imam, odakle mi. Znači, ne daš, a? Šta ti je, bre, šta se tolike pare? Ja znam da tebe uvijek interesuje samo politika, a kuću ima da mi rasturiš. Čekaj, bre. Šta ti je od jutros? Možda je sve ovo tvoje maslo, a? Slušaj, ako čujem da si umešan u ovo, ima te se odreknem. Čujete vi ovo, ljudi? Čujem. Ja ga ništa ne razumem.
Kad ti neko traži pare, obično se ništa ne razume. Čak čovjek ne poznaje ni rođenog oca. Šta ti pričaš? Šta radiš ti ovde? A da telefoniram. Ma polako, šefe, bez nervoze. Meni je svega preko glave. Ako me neko traži, ja sam kod očajca. Ajde, zdravo. Sandrice, šta je Jeremi u poslednje vreme? Mnogo je nervozan. Pa moraš da ga razumeš. Veliki je posao voditi mesnu zajednicu. Ali vi svi znate da mu stanete na gušu. Boga mi, Sandrice, ako on ovako postupa sa rođenim ocem, šta je ostalo za nas? Nego, da okrenem ja ovaj broj kad sam već tu, a? No, okreći već jednom. Ajde, ajde, samo požuri. Može slučajno da naleti. Hvala ti, Sandra. Ajde. Dobar dan, radni narode, sama preskrice, šta ima novo, ja se neko ženio, ja se neko udao ili neko nekog nabao na britvicu. Pa evo mačak bi mogao da bude prvi šef stanice, pogledaj ga. Ili, kakve stanice, evo je svemirske? Železničke, nego, samo da ti kažem, ja i dalje sumnjam u tu mogućnost. Šta ima da sumnješ, ako je geometar obećao, on će to da ispuni, ja mu verujem. O čemu li to pričate? Čekaj, polako na čas. Tu ima i druga strana medalje. Mi moramo lepo svi u Trestkavici da skupimo jednu 10.000. Dinara? Eura, bre. Pa šta, bre? Pa narod ima da gaji stoku, ima da gaji. Kad mu je transport pred nosom i ne samo stoku. Čekajte, ljudi, a gde vam je pruga? A tu je gotova stvar, Breviće. Šta je gotova? Pruga? A, trasa, trasa. Ona bi mogla da se razvija i turizam? Da. Ha? Turizam? Da se razvija turizam. Čekaj, ljudi, o čemu vi to? Ništa ne razumem. O stanici. Ovoj svemirskoj? Železničkoj ima čeću. A gde je turizam, tu je i ugostiteljstvo, kafane. Evo ja ću prvi da otvorim restoran na železničku stanicu. Bravo. Je li, a u kom će to veku da bide? Čekaj vreme, čeći bre, pa pokaži jedan put u životu malo vere. U što da pokažem vere? U prazno obećanje. Mačak bre, nemoj više da nas obstruišeš, čoveče. Mi moramo da imamo jedinstvo veće nego ikad. Slušaj, ja predlažem da stanica bude odmah tu ispod škole. Čekaj, polako bre, ljudi, mora skupimo prvo 10.000 evra. Bor, pa tu nije ništa. 10.000 evra, nije ništa. Pa što je 10.000 evra ima da ovako, ajde bre, čuti tu. Nego, ti se slažeš da stanica bude u centru sela? Ma ja se slažem odmah bre. E onda preko puta mora da bude i hotel. Hotel? Hotel. Moram da vas pitam nešto, da ste pušili možda neku travicu ili ste usili neki hašiš, možda malo oko drogicu neku... Ma nisi bre, više iz drogicu, iz hašiš i... Pa jel vidiš da mi o tome mora da vodimo računa? Pa ta pruga i ta stanica, to ima da privuče i švercere, i ove belosvetske mangupe, to je jedan sloj ljudi sa specifičnim zahtevima kojima mi mora da izađemo u susret u vidu. Kazina, bazena. Kazina, bazena. Ljudi, ja moram da idem, već mi je kasno, Bogdanka mi nešto rekla, a vi tihu, ajde u zdravlje. Ajde u zdravlje. Zdravlje. Dobro večer. A šta je tako hitro da u ovo doba mora poštar da interveniše, šta je bilo? A šta je ovo, pitanje je pruga. Pruga. Pruga, treba da se organizujemo i da dežuramo ispred Dečke šume. Jel to ova železnička pruga? Nije, nego avionska. Ma da, ova trasa što treba da prođe kroz selo. A, to ovo što treba da prođe kroz selo, pa treba da se izgrade hoteli za narkobosove, pa onda ove kazina za kocku. Nije to u pitanju, to su prateći objekti. Ovde u pitanju je samo pruga. Aha, pa što ste mene zvali da budem šef železničke stanice možda? Ne, nego šef obezbeđenja da budeš. E. I to je jedno sad, dva, ne mora više. Aha. Dobro, ljudi, dobro, to što ste mi rekli, ajdemo mi da ospavamo večeras, pa sutra na sabajle da na te naranac dogovorimo. A deće spavamo, ta će bude kasno, ovaj će nam uzme sve pare. Aha. A da se naradi tu možda od 10.000 eura? Ma i više. Milice, ali imate li toplomer? Jeste merili temperaturu danas, kako ste, mislim, ovako prijatno, a? Daj, ljudi, objasnite, uvidite da čovjek nema pojma o čemu se radi. Čekaj bre, moramo li prvo se organizujemo. Mm-hmm. Idem ja sad kod očajca. Dobro. Da se dogovorimo kod tog nadzora. Mm-hmm.
A vi kad završite razgovor s njim, dođite tamo ukoliko ovaj nije zatvorio kafanu. Pa još su tamo, još su kod Nođajca tamo i dobri. Oni raspravljaju o tome kako da uvedu Europolis u Treskavicu. Dobro. Slušaj, Žojno i Manje. Dobro. On platio za obilazi Živano. Pa su, ali če, može, ti ali morao kroz Stevin onda i Manje, ali Stevo platio. A Srbija, da, železnica u Česovo. Nema je železnica veze sa ovo, bre. I Žojno i Manje je preskočeno. Dobro. A pruge nema. Te bre pruga u Treskavicu. Da, Žoja, samo Žoja prodao i Manje. Nije Žoja prodao. Ja neko i Manje, što je? Šta će proći kroz tvoje? Šta hoćeš? Ajde da popijemo nešto, sedim. Ako daju neke pare što da ne prođe kroz njega. Jo, majko, mila, i kom ja da objasnim. Vidi, uzmi ulo. Uzmi ulo. E, dobro. Uključi je. E, vidiš ovo, ovo je Žojno i Manje. Dobro, a evo moja odma ispod Žojno. Ko te pita za tvoje bre, o Žojno i Manje, on plati, on neće da prođe kroz njegovo. Ako se uzimaju neke pare, nije loše da to prođe kroz moje Manje. Da. Pošto je, a? Jao, pa i ti imaš dole ispod ovamo, mislim, nemaš ti to, ti od žene, što ti to? Ajmo u Bečku šumu. Ajde, dogovorim. Ajmo. Ne mogu da verujem kako se tip seti. A se namazao parama, ala. Što ti me ima da se tereš? Ako nas čuje ima da pobegne, ima celu noć da se jurimo sa njim ovde. Duša Mačak, ti si ovde jedini trezan. Pusti ovo dvojicu malo da se odmore, a ti dotle čuvaj stražu. Kad se odmore, one će da te zamene. Nema problema, predsjedniče. Ajde, vas dvojica, spavajte. A ja donela kafu. Pa gleda bi bilo. Daj kafu, slušaj. Kad se oni odmore, oni će te zamene, ja odmah kući da odmaram. Ujutro, eto, mene u svanu će ovde. Ajde, uzraži. Ništa ne brini, Jeremija. Sve je pod kontrolom. Evo, svali noće. Šta je bre ovo ljudi? Čovjek kad pozveri najobičniji zadatak, vi sve zabrljate. Bre, ali sam ružno sanio, sad sam se nažalio. Ajde, molim te, skujem jednu kafu da se rasani malo. Slušaj, ti bolje da pogledaš gde ti je gost, da li uopšte ovde negde u lokalu. Dobro, bre, nemoj da vičeš na mene, oca bajle. Jel vidiš da spavam još? Ja si uspavao. Mačak! Mačak! Sam ja, budan sam ja. Ja, da, evo me. Kažite. Dobre, vi ovde spavate, lopov, ko zna gde je? Pa to možemo odmah da proverimo. Dobri, ti se dobri! Ajde, trči gore do sobe da vidiš je li geometar još tamo. Ajde, šta me gledaš, brate, idi gore! Ajde, bre, trči gore! Ljudi, idem ja da skuvam kafu. Ako ga ne nađete, nadrljali ste! Ja ne znam šta mi je bilo, ali ja sam samo malo sklopio oči koliko da se odmorim. Jebi ga, uspava se, vaj. Ljudi! Nema ga. Kako ga nema? Nije u sobi. Jesi gledao kupatilo? A bre, noćajac, obišao sam ceo sprat, nema njega, a nema mu ni stvari. Ode moja junica! Što će ove junice? Da mi se vratio dug, tvoj deda je teo da spašava imanje. Čekajte, da mi pogledamo lepo u dvorištu, on je tamo parkirao auto. Jel, tačno. Dobro jutro, može li na kafica? Ti si već stigao, čovječ. Ajde, kafa, doručak pa na posao. A vi ste još tu, mislim, niste otišli. Ja sam ustao ispakovao stvari u auto. Danas se odjavljujem. Sedi. A ko su gospoda? Ja sam Šumar, mi smo se upoznali, čuo. Ja sam Jeremija, predsjednik mesne kancelarije. Ti si taj Jeremija. Pa šta ima novo? Ima svašta. Mi smo odlučili ovde u našoj mesnoj kancelariji da vi nama ovde otvorite željezničku stanicu. Pametna odluka, Jeremija, pametna. I tamo se narod okupio i čeka vas da vam damo pare, ti 10.000. Ljudi, vi znate da to nije sve za mene. Ja te pare odmah šaljem nekim drugim, višćim organima. Pa znamo mi to. Ako je tako, dečko, mi ne moramo na teren. Uglavnom sve već znamo nego. Dobit ćeš pare kuda smo radili. Ne, posle sastanka nema. Molim, posle. Pa možemo mi tamo da popijemo i kaficu, ajmo, narod čeka. Ako je tako, ljudi, idemo, ajde. Ajde. Ajmo. Šta se čeriš, bre? Pa ti si naredio, ovi seljaci baš ne znaju da glume. Šta ću im ja? Imam jedno pitanje za vas. Znate, mogu ja i da spustim cenu malo, pretero se. Ne. Cena nama odgovara. I drugo jedna stvar mi nije jasna.
kako može voz koji ide 90 km na sat naglo da okrene 90 stepeni? Nova, moderna tehnologija pravljenja vozova, pa to sam vam već rekao. Što iz globa? Da, iz globa. Tu se voz lomi. Aha, znači iz globe, čuo? Slušaj. Pa verovatno ste već videli autobus iz globne. To postoji i vozovi isto, evo znam, mamak. Ja sam i mamak je vidio isto. Slušaj, slomit ću ja tebe na zglobove, znaš, bitango jedna. Čekaj, ko je ovaj gospodin nasilnik? Šta je gospodin, neče moj otac. Jeste. Vaš otac? Jeste. Deda od ovog obreda. Čekaj, ve ljudi. Dobar dan, ljudi. Dobar dan. A, to je taj geometar, jel? Lažo. Pa proverila sam ja, proverila. Ma nigde se ni kao plan ne pojavljuje ta pruga kroz Treskavicu. Sad su mi javili iz Beograda. I ja sam proverio. Ovoj gospodin se zove Ljuba Kesić. Iz Tankosave. A već je robijao zbog iznude i prevare. Sram je. E, crni Ljubo, kako te nije sramota. Ljubo! Vraćaj pare pa sa krcom inspektorom u APS. Pake pare, ljudi, imam decu, nemojte, nemam para. Nemojte, ja tresam tu glavu ovaj beton, pa ćeš odmah setiti za moje 3000. Nemoj, čiča, stani, be, ljudi, nemam pare. Otko, bre, otko, 3000. Pa sa kamatom. Pa što je, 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 p